od nas koji prate košarku pozdravili su odluku rukovodstva kluba da Dušan Dimitrijević, koji je ponikao u sportske porodici, nastavi tradiciju i bude sportski direktor. Da će mu biti lako, neće, ali on je mlad i sposoban čovjek, tako da verujemo da će uspjeti u tome. Prvo razmišljanje kada si odlučio da prihvatiš da budeš sportski direktor, šta te povuklo? Šta je odlučilo? Ljubav prema košarci, ljubav prema klubu. Tu sam ja ponikao, krenuo sam sa 7 godina kod pokojnog Zvonka Čavdara da treniram košarku. Volim Pirot, volim košarku, volim klub. Eto, to su bili glavni motivi zašto sam došao ovde da pomogu. Tvoj zadatak će biti, pored ostalog, da zajedno sa trenerom i rukovodstvom napravite novi tim, s obzirom da je dosta igrača otišlo. I kako će pristup tu biti generalno? Dobro, možemo slobodno da kažemo novi stari tim. Tu smo stavili na okusnicu tima od prošle godine sa par novih igrača. Eto, doveli smo Vladicu Jovanović iz Zdravlja, mislim da je to kapitalno pojačanje. To je momak koji nas je, što kažu, svake godine ovde punio, dobro igra u Pirotu, to je stavilo dobro utisak na nas sve, mislim, bez puno dilema smo odlučili da njega zovemo, dovedemo, eto, uspeli smo u tome. Doveli smo ove momke na probu, vidjet ćete tu i ovog Matovića, on je baš jako pod košem, tražimo jednog pravog pleja, radimo, doveli smo momke koji mogu da konkurišu, da vidimo kako stoje stvari oko toga. Imamo vremena, sklopit ćemo ekipu, da budemo konkurenti, da možemo da se takmičimo kvalitetno u ligi. Na skupštini je bilo reči igrači iz našeg pogona i tako dalje. U kojoj meri možete da se oslonite na njih? Znamo da je to veoma teško, s obzirom da se radi o veoma kvalitetnoj ligi i da je neminovnost dovesti igrača sa strane. Jeste neminovnost, mislim, to je svude, stanje u svim klubovima, koliko imamo sada kontakta sa ostalim klubovima. Međutim, eto, mi se oslanjamo na ove igrače koje imamo, koje su Piroćanci, konkretno na kapitena Pendića, Skansija, na to ove mlađe momke koje mogu da konkurišu sada već, Mali Đorđević, Uglješa, to su momci koji su već malo stasali, koji su igrali prošle godine juniorsku ligu, kvalitetnu ligu, i već mislim da su oni konkurentni, da mogu da pomognu i ovom prvom timu. Neka prva procena, to će i Marko pitati, ovi koji su na probi. Ovo je, da tako kažem, tvoj veliki uspeh, debitovao si odličnim pojačanjem, sad ne znam, od ovih ostalih, da li će neko to biti? Pa dobro, ima tu potencijala. Konkretno prvi utisak na mene ostavio najviše Matović, on je momak koji je prošle godine bio u Spartaku, igrao prvu ligu, vidite sam, on jako dobro izgleda, dobro radi, mislim da on može isto da bude jedno kapitalno pojačanje za nas. Što se tiče ovih kleva, oni su mladi momci, oni traže afirmaciju da se nametnu treneru, pa što da ne, kroz rad sa ovim starijim momcima, oni mogu da napreduju i da budu dobri ovde kod nas. Naravno, o tome sve će odlučiti trener, to je više pitanje struke nego nas iz uprave kluba. Još koliko bi igrača možda bilo potrebno ovako, evo ih sede svi? Pa, eto, eventualno još dva, razmišljamo o jednom pleju koji bi mogao da bude onaj neki malo stariji plej koji bi malo razigravao ekipu, koji bi imao više iskustva nego ovi momci koji su ovde i eventualno još jedno povećanje koje bi bilo možda i u rotaciji, a možda i već dobro konkurentno za poziciju 2 i 3. Mislim, rano je o tome da govorimo, sad su krenule pripreme, imamo još vremena da razmišljamo o tome, da tražimo neke igrače, kako se završava prelazni rok, sve će biti veće ponude igrača koji nisu našli klubove, tako da možemo da računamo na još neko povećanje, da ostanemo konkurentni u ligi, naravno izborimo neko mesto koje je Pirot zaslužio. Veoma značajno je da su Lazar Rašić i Dušan Filipović ostali. Jeste, to je baš mnogo značajno. Filipović je ovo, kako su mi rekli, već šesta sezona ovde će biti u Pirotu. Možemo da kažemo da je on već i naš Piroćanac, kao i Rašić koji se oženio ovde u Pirotu. Tako da su to momci koji uz ove naše Pendića, Borka, Skansija, računamo kao domaći i one koji će da nose ovaj klub i u narednim godinama. Da sačekamo još malo, da se ekipa stabilizuje, pa ćemo onda razgovarati o ciljevima. Naravno, tek je početak, evo ovaj prvi trening koji oni momci radi sa loptom. Još uvijek ništa ne može, ni verujem ni trener da vam kaže ništa konkretno. On je struka, on to mnogo bolje zna od mene. Ali eto, neka oni rade tu, pa ćemo vidjeti. Kroz prvu pripremu utakmicu koji je vremen, već će biti malo jasnije ko može da bude ovde, a kome ćemo se da poradimo. Direktore, neka sa srećom. Hvala puno.